Lukasa igra, vi se borite sa klijencem kome možete biti otac. Što je došao ovde? Molim vas, ne pitam vas za pitanje, ne govorim vam za ovo. Vi ste juče sami se vrlo. Ja juče imao jednu jedinu reč, nek digne dva prsta. Sa mnom ste imali i opivalište sve. Ti ne značiš ništa, brate. Pa naravno, ali sve ti si podao i pokušavaš, pa to su laži tvoje. Ne, pitao bih. Pa ti si od početka mene krenuo i ti si sve zapravo oko mene. Ali ja sam te provalio, gospodine Mas. Ti si jedan neradnik. I ti si krenuo na neki svoj duhovit kao način da priđeš meni. I onda si krenuo podnim tvojim ponašanjem. Ja sam te razotkrio. Ja bih zamolio da se prikaže sve vaše bljuvotine koje ste izgovorili. Ne moraš, ti publika sluša. Ma publika to kažnjava. Iskreno nadam da je publika vidjela sve. Jeste i 90 i... Jeste opsovali jutros majku. Lukas. 93 sa sebe. Evo vidite kakvi ste. Je, to je... Makijaveli ste. To vama smeta. Ne meni, macane, debeli. Jeste sa mnom izašli? Debeli, macane. Sram vas bilo. Sram vas bilo. Sram tebe bilo. Ajmo igru, ajmo da se igramo. Da li ti je ponudio gospodin za 5 dana vozačku dozvolu? Jes, to je opšta laž. To nije opšta laž. Ti nisi više smradić nego sad si smrad. Nije. Pa možda je i to nacija vidjela, kamere sve vide. Kamere sve vide. Tebe budalo. Sram vas bilo. I tebe budalo vide. I tebe budalo vide. Sram vas, tako bi Bog pomogao. Ba kakav si, Bog. Sram vas bilo. Pa lažeš kad zineš, bro. Ne, pa ja lažem. Pa lažeš kad zineš. Sami ovdje, ja sad mi ja odavde. Pa i treba ti da ideš. Naravno, bojite se medana. Tebe. Ležo si 2 mjeseca, sad si nešto kao krenuo. Igram se s tobom kao mačka sa miškom. Miška. Sram vas bilo, bojali. Juče ste sami sebi nabili pritisak od mjesta. Sami sebe ste nabili pritisak. Zato što ste pljuvali juče cijeli dan svakoga. Išli, dole ste išli. I da biste obrisali se gledala ime. Sram vas bilo. Sram vas bilo. Ne želim da igram igru. Neće me nikoga reći sad ću ja da radim što me boli. Ovo je igra. Ne. Ajmo Nikola. Ovo nije igra. Nacija jer sve vidi. Ovo nije igra. Niste rekli Sariću to. Nacija znači da su bile kamere isključene, nacija je spavala. Volite toliko se kunete u sve i svašta, evo možete sad da se zakunete da mi to niste rekli. S tobom neću da razgovaram uopšte u životu. Neko sa kim se ovdje razgovara. Ja vam se savršeno kulturno obraćam. Neko s nekim da razgovara. Igrajte igru, ostavite mene na miru, ja vas molim. Igrajte igru, rečeno je da se igra. Ovim želite da mi ponovo dignete pritisak, a nemate šansi. Zašto čovjek sa pritiskom 200 gornjim pije kafu? Sada se diže. Nije tačno. Evo ćete kažete da niste pili kafu? Da li sam pio belu kafu sa kozijem mleko? Kafa? Ne. To je mleko sa oliko malih. Izvini, evo, njoj sam dao kafu, a ja sam mleko pio. I to mi nalazite za kao razlog da me izbacite odavde. To sam ja pio mleko. Paranoični, neće niko da vas izbaci. Ne može, neće. Ma ko ne može? Ne može. Ma može! Ne, nisam znao. Imate li nešto svoje? Ako ne igrate, ja ću da izađem napad. Izađite, molim. Aj pa pal. Gaki, gdeciš? Ne može. Ako hoće, ja ću izađem. Možemo, evo, šta ne može? Dok ne pozovem. Koga, briga. Sram vas bilo, Bojević. Sram vas bilo. Ako ne znam tablicu učenja, mogu komotno vam kažem da vi ne znate gramatiku, na primjer. Seko sredine za D kategoriju. Igra kreće. Igra kreće. Pa ovo je igra. Ljudi, ovo je igra. Ona igra. Vrti se igra. Meni se pije jer mi doživi. Idemo dalje. Jedno pitanje da postavim ja. To uradili i svi bi hteli. I vi bi svih hteli. A mogu da postavim jedno pitanje sam? Ne mogu. Ne mogu. Ne razgovaram ni s kim više. A mi ne možemo... Da li Mira Kostić, da li je napao izvrijeđao jutro? Smolite reći. Sedeli smo za stolom. Da.
počeo je da jede i ti si ga pitao, vidim da jedeš, to znači da si u redu. Da vam je bolje. Da vam je bolje. Da li vam je bolje? Da vam je bolje čim jede. Da vam je bolje. Znači, ne smijem ni da jede. Genije! Genije! Paranoja, da vam je bolje. Ja sam tebi Miloše. Dobro, Ona ti je drugarica, nemoj tako je. Ma ne znaš prethodno, on je u pravu i... I onda si se ti naljutio zato što si mislio da je on to tebe pitao ironično. Naravno. A ja smatram da nije. A ja smatram da A jesi. dobro. Naravno, čovjek vas ne smije pitati kako ste. Ništa, ti Ja ne vas smiješ. sinoć donesem čašu vode, spavam, čujem da ste došli to. Danas 2 puta, ko je bio? Prilazim da vidim dok spavate, jeste dobro. Sram vas Ništa bio. tebi Vi više ne običajte vjerujem. od mene, molim. Tebi ništa ne Ma vjerujem. naravno, vi ne vjerujete Od prvog nikome, dana. jer je vama farma smisao života trenutno. Ne, to je- Jeste nedokazani Ne, vjerovatno. farma igra I bez vaša, granica. neka nacija zna, vaše pljuvanje po ljudima, koliko imate para i kako smo svi duhom i materijalno siromašni, neka smo. To si ti rekao. Ne, to ste vi danas rekli. Ti si to rekao. Vi ste to rekli, zakunite se. Ti si to Sram rekao. vas bilo, lati. Ti si rekao. Evo se sve snimio, ja sam vidio kako zuje kamere. Vi ste rekli, ja sam ovdje, ja imam ti nikad bijedu, nećeš imati. Citiram, sram vas bilo, Bojaniću. Hoćeš opet da Ako te imate ponavljam? 1001 Hoćeš da te dosta, samo nešto da Hoćeš premaš. da A inače ništa Ma ne nemoj ti radi, ponavljati. samo kad dođe pisac snimatelja, on se nagubi. Šala, jedna, obična. Nije to ured, da tebe to nije Vi ured. ste intelektualac, inženjer, 59. Da, nemoj da se bereš. Nemojte, molim vas, ja se ne verim viče, čovjek. Ostavi me na miru, brate moj. Nemojte mi s tim rukama Ostavi me na miru, brate moj. Ostavi me na miru, neću te udariti. Malo ti fali, priznaj. Malo. Malo. A kako može pred infarkta da udariš? Malo može. Može, ne može. Beži, smrdiš iz usta. Beži. Znam, veliki, ba tebi. Beži u red. Ali imam svoje zube. Ali smrde, brate. Aj, pih. Sram te bilo, kako lažeš? Sram te bilo, mogu ti govoriti ti, jer mi ne možeš biti otac. Sram te bilo, Ne bi ti ja bio ni bestidniče. komšija.